Zdravo drugari, u današnjem videu pokazat ću vam na koji način ja pripremam ovu prelepu premekanu pogaču koju smo mi sinoć slistili. Odgledajte video do kraja, ostavite nam komentar i lajkić i ukoliko niste, pretplatite se na naš kanal i pratite redovne objave. U posudu za mešanje sipam 500 ml tople vode. Dodajem zatim 1 kašiku šećera, 10 g suvog kvasca ili 40 g svežeg i 1 kašiku mekog brašna, a zatim sve to promešam i ostavim 10 minuta da odstoji. Kada je kvasac odradio, dodajem 100 ml ulja i opet sve zajedno mešam. Dodajem 500 g mekog brašna, a onda ću sve zajedno varjačom izraditi. Pošto se sve fino sjedinilo, dodat ću 1 kašiku soli. Dodajem otprilike još nekih 200 g brašna i nastavljam mešanje varjačom. Dodajem još 200 g i sad, pošto je testo već dovoljno čvrsto, može da se umesi rukom. Vadim testo, posipam ga brašnom i nastavljam mešanje na stolu. Ukupna količina brašna koju sam utrošila je 900 g. Kada je testo skoro umešano, dodajem 50 g omekšalog maslaca koje ću dodatno ugraditi u testo. Nastavljam da mesim dok se sve ne sjedini. Testo na kraju lupim još jedno 10 puta od 100, čisto iz zadovoljstva. Na kraju ono treba da izgleda ovako. Posipam brašnom sto, spuštam testo i delim ga na 2 dela. Otprilike 1/3 naspram 2/3. Uzimam manji deo testa i njega delim na 5 jednakih delova. Svaki ovaj deo oblikujem u lopticu. Dodatno je izvrtim na stolu i stavim je na brašnom posutu površinu. Svih 5 loptica prekrivam najlonom kako se ne bi sušile. I veći deo testa delim na 5 jednakih delova. Svaki ovaj deo testa opet oblikujem u lopticu i još malo izvrtim na stolu. I u krajnjem levom uglu možete da vidite moj mikrofon koji ja nisam sklonila. Loptice pokrivamo kesom i krpom i ostavljamo da stoje još 30 minuta. Sto posipam brašnom i uzimam jednu od naraslih loptica. Malo je raširim rukom, a zatim i oklagijom na prečnik tepsije. Prečni tepsije je otprilike nekih 28 do 30 cm. Ovako ću razvući svih 5 delova testa.
U međuvremenu sam uzela papir za pečenje i stavila sam prvi deo testa koji zatim premazujem. Ne, nije ovo žumance, ovo je otopljeni maslac, a otopila sam nekih otprilike 100 grama. Preko prvog stavljam drugi deo testa i spajam ove ivice. Sve to tako malo rukom potapkate da lepo se zalepi. Kao kada pravimo tortu korafil, ovdje ide testo maslac, testo maslac, testo. Na kraju kada na našu torticu stavimo zadnje testo, sve još malo rukom oblikujemo i poravnamo. Testo zatim prebacujemo u pleh u kojem će se peći i sad fino lepo popravimo ovaj papir. Zatim uzmemo ovako neku seckalicu, možete to i nožem, i delimo testo na 8 trouglova, ali ne sečemo do kraja. Sad svaki ovaj deo treba da razlistamo, ali ja sam se tu nešto smotala, ne znam jesam došla, jesam pošla, ali odgledajte, vidjet ćete u sljedećem kadru da kako to valja, ble. Duplo sam se smotala. Sad se to ovdje lepo vidi. Svaki ovaj listić posebno razlistam i malo povučem unazad. A zatim sve podvučem. Ovako uradim sa svim ovim trouglićima, a zatim uzimam štapić za ražnjiće koji malo provučem kroz brašno i napravim ove zareze. Uzimam preostalih 5 loptica i sad ću svaku da razvučem. Razvlačim na prečnik praznog dela tepsije. Slažemo opet našu torticu, testo maslac, testo maslac, testo. I stavljam sve u sredinu. Malo pomerim ove trougliće, a zatim sečem opet na 8 trouglića. Uzimam sekar za picu, možete uzeti i običan nož i opsecam okolo i sa ovaj višak testa će mi koristiti kasnije. Ovo opsecanje mogla sam da uradim i van pleha, ali pošto sam testo već stavila, morala sam da uradim unutra. Vadim taj višak i stavljam sa strane. Sad opet svaki ovaj trouglić razlistam. I podvučem ispod. Ako neki neće da vam se odvoji, nije ništa strašno. Opet štapićem za ražnjiće pravim ove zareze. Testo koje sam prethodno odvojila, prvo ću da premesim, a onda oblikujem lopticu, a tu lopticu stavit ću na sredinu pleha. Pokrivam sve kesom i krpom i ostavljam da naraste nekih 20 minuta. Jedno žumance mutim sa 1 kašikom mleka.
a zatim premazujem celu pogaču. Dok ovo radim, rerno se zagreva na 200 stepeni. Ostalo je još da pogaču pospemo semenkama, to možete da uradite po izboru i vašoj želji. Ovdje možete samo da vidite neki primjer dekoracije kako ona može lepo da izgleda. Pogaču smo pekli nekih 30 minuta i sada je premazujemo sa malo maslaca. Prijatno! Duša. A baba, kakva je? Koje god? Probaj. Probam. Hoće neko Pavlak je prije nego što ja manjim staviti. Mogu ja pomoći.